Poštovani gledalci televizije Rubin, dobroveče. Moje ime je Nemanja Starović, a ovo je još jedno izdanje emisije Ampasan. Kao što znate, u emisiji Ampasan se bavimo najvažnijim društvenim i političkim temama, to će naravno biti tako i večeras, ali osim samih izbornih tema koje su svakako dominantne u javnom diskursu poslednjih nekoliko sedmica, večeras ćemo se baviti i pitanjima bezbednosti. Sa mnom u studiju večeras gospodin Željko Sušec, narodni poslanik, član poslaničkog kluba Srpske napredne stranke, ali ono što je nama svakako interesantno, veoma aktivan u poslednja tri skupštinska saziva u odborima za odbranu i unutrašnje poslove, kao i u odboru za kontrolu službi bezbednosti. Gospodine Sušec, dobroveče, dobrodošli u Kikindu. Dobroveče i hvala na pozivu. Evo, kao što sam me najavio, malo pre krećemo iz ovog specifičnog ugla koji nemamo često priliku da se bavimo, a koji je, verujem, veoma interesantan našim gledalcima. Hajde za početak da vas pitam, koji su to najveće bezbednostne izazove pred kojima se Srbija nalazi konkretno u ovoj 2017. godini? Pa, ne samo 2017. godine, i 2016. godine je bila turbulentna kada je bezbednost u pitanju. Odnosno, generalno 2015. godine prve aktivnosti radikalnog islamizma koje su normalno zauzeli veliki mah i normalno znamo katastrofalne posledice kakve su bili na prostorima Francuske i evropskih zemalja, odnosno zemalja Evropske unije. To je strašnim terorističkim napadima. Da, normalno da je Republika Srbija preduzela određene mere bezbednosti, odnosno službe bezbednosti su preduzele određene korake upravo u sprečavanju organizovanog terorizma, odnosno onog radikalnog islamističkog terorizma koji je, kažem, zaista uzeo velikog maha od 2015. godine. Pa ono vam, službe bezbednosti imaju jako dobro saradnju i sa zemljama u regionu, kada su u pitanju, kažem, te usko povezane službe bezbednosti, kao što je Bezbednostna informativna agencija, VBA, VOA i tako dalje. Ono što je vrlo bitno i što građani moraju da znaju da bezbednosne službe Republike Srbije svakodnevno rade na očuvanju mira i bezbednosti na prostoru cele teritorije Republike Srbije, ali opet kažem, sarađujemo i sa drugim službama u regionu, kako i u regionu, normalno tako i u Evropi, jer jednostavno razmjena informacija je vrlo bitna kada je ovaj radikalni islamizam koji je uzeo zaista maha, kažemo, 2015. godine, pa na ovamo, kada je on u pitanju, kažemo, uzeo zaista puno maha i razmjena informacija je vrlo bitna. Ono što je vrlo bitno, a to je da nekada su teroristi dejstvovali grupno, a sada su te radikalne ćelije usamljene, su usamljeni vukovi koji jednostavno ne prezaju i kod njih pregovora više nema i jednostavno oni su spremni da žrtvuju, kako to oni kažu, po tim njihovim pravilima džihada i islamskog tog džihada, odnosno kako oni to jednostavno prenose, da jednostavno oni su, kažem, usamljeni i oni ne deluju više kao što je nekad bilo. I samim tim oni su jako teški da se isprate. Nekada se tačno znalo da su oni imali grupe ćelije svoje, koliko ih je bilo, da su to bile organizacije, da su se sastajali na tim i tim mestima, a kažem sad da deluju usamljeno u grupicama jedan, eventualno dvoje, maksimalno troje i, kažem, po zadatku idu normalno svojih tih predstavnik, odnosno komandira, komandanata, kako se već i nazivaju, i jednostavno izvršavaju te terorističke napade. Da, metodi tvrde bezbednosti, takozvane, retko daju pozitivne rezultate u borbi protiv modernog džihadizma. Sami ste rekli da sada fenomen današnjice predstavljaju veoma labavo povezane terorističke mreže, čak u nekim slučajima potpuno decentralizovane, koje se samo napajaju istom ideologijom, ali nemaju nikakve operativne veze, i gde te ćelije čini često samo jedan ili dva čoveka. Kažem, to su usamljeni vukovi. Obavešteni rad je veoma teško uspostaviti, kako ubaciti insajdera u ćeliju jednog čoveka. Samo Francusku, oni imaju negde od 25 do 30 hiljada operativaca u službi bezbednosti, pa jednostavno nisu mogli, a upravo je ovo razlog, kažem, zato što su oni usamljeni nekada, 80. godina, osjetite se samo kada su teroristi otimali putničke avione, pa su onda pregovarali i tako, s ovima se danas ne pregovara. Svojima se ne pregovara i oni su ekstremni, opasni, zli i jednostavno to otežava u velikoj meri rad bezbednosti službi. Zato kažem, ta upravo razmjena informacija, normalno između službi, rodnih službi je vrlo, vrlo bitna, a kada su naše službe bezbednosti na teritoriji Republike Srbije u pitanju, ono što je vrlo bitno i što građani moraju da znaju, bezbednostne službe štite bezbednost naših građana, zaista predano i danonoćno rade upravo u očuvanju bezbednosti. Nemamo
neke opasnosti od terorističkih napada, nemamo opasnosti da se naruši bezbednost naših građana, ali jednostavno uvek moramo da budemo u pripravnosti. Spomenuli ste malo pre upravo tu 2015. godinu, u drugoj polovini te godine je došlo do eskalacije te migrantske krize i preko takozvane balkanske rute, odnosno konkretno preko teritorije Srbije, sjestrani 2015. i zime 2016. je prešlo negde oko milion izbeglica sa prostora Bliskog Istoka i Severne Afrike. Da, prešlo je preko milion izbeglica. U Srbiji, na sreću, gotovo da nije bilo ni jednog incidenta i odnos javnosti je bio, za razliku od susednih država prema tom migrantskom talasu, relativno pozitivan. Ukoliko uzmemo, dakle, da je samo jedan promilo tih ljudi, dakle, jedan hiljaditi deo, da su bili ljudi loših, nečasnih namera, videli smo da su neki od terorista u Francuskoj, Belgiji i prelaze preko Srbije, to se radi ipak o hiljadu ljudi koje predstavljaju potencijalnu opasnost. U kojoj meri su naše službe uspjele da isprate upravo te problematične osobe? U velikoj meri ono koliko je god moglo da se isprati, ali pazite, kada je krenula migrantska kriza, to su bili veliki talasi. Prolaz sam kroz teritoriju... Dnevno po 15-20 hiljada je znao da... U početku je bio jako velika frekventnost prolaza migranata u toku jednog dana, gotovo. Teško je to ispratiti. Jako je to teško ispratiti, ali i oko tim teškim uslovima bezbednosne službe su imale određena saznanja i ta saznanja su normalno delila, te informacije delile su sa srodnim svojim službama u regionu, kako u regionu, tako i sa zemljama Evropske unije. To je dokazalo samo da se kod nas poštuje rad, red i disciplina, da se poštuju bezbednosne mere i da jednostavno mi nismo, za razliku od nekih zemalja u regionu, migrantima bili niti surovi, niti smo podizali žice, zidove, nismo ih prebijali, nego jednostavno na jedan human način smo prihvatili svu tu muku, jedni ljudi koji su normalno živjeli u svojim državama, ratom zahvaćenim državama, pokazali smo jedno veliko čojstvo i to je jedna velika zasluga vlade Republike Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem, normalno i celim koordinacionim timom koji je upravo kontrolisao migrantsku krizu, a opet kažem, za razliku od naših komšija u regionu, mi smo, kažem, pokazali jednu veliku odgovornost. Kažem, kada je bezbednost u pitanju, bezbednostne službe su radile kontrole, ne samo pripadnici bezbednostnih službi, kao što je Vojno-bezbednostna agencija ili Bezbednostna informativna agencija, čiji je najveći zadatak upravo kada je ovo u pitanju, nego i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, tako da jednostavno mi smo, kažem, pokazali jednu veliku odgovornost, kada je sprečavanje terorizma ne samo na prostorima evropskih zemalja, nego svuda u svetu, i jednostavno i zalažemo se za mir i bezbednost i za jedno oštro suprotstavljanje svakom vidu radikalnog islamizma, odnosno koji povlači normalno i terorističke napade i narušava bezbednost građana svuda u Evropi i svetu. A koliko je to ozbiljan i težak posao sa kojim se i naše službe i službe u regionu suočavaju kada se govori o praćenju potencijalno sumnjivih lica sa područja Bliskog Istoka, najbolje govori podatak da, na primjer, ime Muhamed, koji je najčešće upravo u tom regionu, može da se transkribuje latiničnim pismom na 17 različitih načina i veoma lako dolazi do greške i do zamene identiteta gde negde kroz to sito prolaze. Vi ne možete nikada znate, ja to opet ne radim u bezbednosnoj službi, ali normalno pratite taj rad, veoma intenzivno. Ne možete vi nikada da znate i bezbednosne službe ne mogu nikada da budu sigurne koje, pazite, kada on dolazi 1500 ili 2000 km, razumete, vi ne možete, a to je ratno područje, ne možete tačno da znate ko je tačno od njih radikalni islamista i ko je spreman i ko po zadatku dolazi. Iako su 99% nevoljnici ljudi. Ali opet, sva saznanja koja normalno razvijenije bezbednostne službe u Evropi, odnosno članica Evropske unije, imaju, normalno moraju da razmenjuju informacije i sa bezbednostnim službama Republike Srbije i normalno da jednostavno mi, to je naše, da se, što kaže naš narod, otvori četvoro očiju kada upravo se prelaze granice teritorije Republike Srbije. U velikoj meri naše bezbednostne službe su pokazale zaista da su odgovorne, da četvrto pošteno rade svoj posao, mnoge su i otkrili, mnoge su razotkrili i upravo normalno dejstvovali su u skladu sa zakonom Republike Srbije, normalno i u skladu sa pravilima i međunarodnim sporazumima kada je borba protiv organizovanog terorizma na prostoru cele teritorije, ne samo Republike Srbije, nego normalno i evropskih zemalja i normalno i
44. Migrantska kriza je ušla u neku svoju mirniju fazu, u zadnjih godinu dana ne imamo toliko intenzivne talase kao što je to bilo u malo pre spomenjenom periodu, međutim ona nije u potpunosti utihnula i trenutno na teritoriji Srbije se nalaze više hiljada ljudi koji žele da... Jeste, trenutno se nalaze više hiljada, znate kako, nije to pritajeno, ali oni se opet nalaze blizu graničnih prelaza sa Mađarskom, Hrvatskom, i oni se uvek tu nalaze, i znate kako, ako Mađari dnevno puštaju 15-20 toro migranata, dolazi do akumulacije, jednostavno, to je veliki problem, ali kažem, opet mi smo se zaista pokazali odgovorno i mi smo jednostavno kao država, opet zahvaljujući dobroj organizovanosti, ja pre svega vladi Republike Srbije. Ne, to je jasno i to je nešto zašto dobijamo pohvale bukvalno na svim meridijanima. Ono što želim da vas pitam je da li postoji opasnost da ponovo dođe do nekakve nove eskalacije migrantske krize koja je, kao što rekao, ušla u mirniju fazu. Vidimo da su odnosi između Ankare i Berlina veoma zatignuti. Pa vidite. Jedna varnica može da otvori vrata ka novom talasu koji bi krenuo iz Turske. Pa vidite, što se tiče ratom zahvaćenih područja, ja mislim da normalno to nije nijednog momenta prestalo, pa pogledajte samo u Grčkoj koliko migranata ili u Italiji koliko migranata se dnevno na nedeljnom nivou... Turska je uspela da zaustavi taj talas u jednom momentu nakon dogovora sa Briselom i Berlinom. Kada bi Turska pustila da to sve izađe... Ajde, oko 3 miliona izbjeglica se trenutno nalazi u Turskoj. Zamislite kada bi se 3 miliona sjatilo na teritoriju Makedonije, Republike Srbije i kada bi krenuo ka Hrvatskoj, pa ko bi to mogao da zaustavi? Ali kažem, to je ta dobra saradnja jednostavno i to je dobra organizacija i bezbednosti službi normalno i jednostavno mora da se vodi računa o tome, jer kažem, to je veliki talas koji, znate kako, tu imate i dobrih i čestitih poštenih ljudi, ali imate normalno i oni koji su zaista ukrvavili ruke, ako moram tako da kažem, koji su se takmičili ko će normalno da bude jači islamista, radikalni islamista i to moramo da vodimo računa zaista o tome, a kažem, mislim da jednostavno ne verujem da će doći do toga, mislim da su i zemlje Evropske unije koje su i prihvat radile upravo tih izbjeglica da jednostavno su donekle rešile te probleme koje su imale, kao što je to bilo pre 6 meseci, pa čuli smo da su bili napadi, da su migranti napadali i građane Nemačke i da su pravili i činili razna kriminalna dela, ali mislim da je to već počelo polako da jenjava. Tako da jednostavno mislim da neće doći do toga, ali opet moramo uvijek da budemo u pripravnosti, to je... Zamislite kada bi ih vratili deportacijom nazad. Oni ne bi išli vazdušnim putem, nego bi išli kopneni. Da, svakako. Tako da je to zaista malo zabrinjavajuće, ali kažem, ne vjerujem da će do toga doći, mislim, to je... Još jedna važna tema iz ovog korpusa, tema vezanih za bezbednost, jeste jačanje sistema bezbednosti Republike Srbije, koja se dešava u mesecima koje su iza nas, konkretno govorimo o vojsci Srbije, nabavke na oružanje i vojne tehnike kakve nisu zabeležene decenijama unazad. Aranžman sa Ruskom federacijom, koja podrazumeva jačanje našeg ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, je ušao u fazu svoje finalizacije i očekujemo već do kraja ovog, dakle, marta meseca, dolazak 6 aviona MiG-29 koje su poklon Ruske federacije našoj državi na aerodrom u Batajnici. Takođe, pregovori sa Belorusijom su u napreduju, radi se takođe o poklonu više aviona tipa MiG-29, ali i protivvazdušnih sistema Buk-MB. To je samo deo aranžmana, dakle, koji je poznat javnosti. Možete li da nam kažete nešto o tome i koji je značaj upravo ovog snaženja u tehničko-tehnološkom smislu naših oružanih snaga? To je veliki značaj i to je interes odbrane naše države. Mislim, ako pogledate da se decenijama nije ulagalo u vojno naoružanje, tehnologija svakim danom napreduje, pogotovo vojna tehnologija, a jednostavno mi nismo imali sluha gotovo 2-3 decenije, bukvalno, a dobro, ako pogledamo 90. godine i ta ratna dešavanja protiv bivše Jugoslavije su normalno bili rezultat toga. Zatim, posle NATO agresija 1999. godine, a od 2000. dolaskom ovog DOS-a, mi smo jednostavno uništavali naše naoružanje. Vojska je potpuno zanemarena. Degradirana je, bukvalno. Tako da, jednostavno, došlo je vreme da zaista da se vojno naoružanje, vojna tehnika obnovi. Setimo se samo do 2012. godine, da mi jednostavno, kada je Aleksandar Vučić postao ministar odbrane, tek smo tada nabavili akumulatore za
naše avione MiG-29. Pominje se podatak da 2012. godine vojska je ne imala ni jednu kap goriva u rezervama, što je apsolutno dopustivo. Tako da jednostavno to nam samo govori koliko su danas ovi kritizeri bili odgovorni prema vojsci Srbije, koliko su ulagali u vojsku Srbije, u naoružanju, jačanje odbrambenog bezbednosnog sistema naše države. Kao što ste rekli, da, pa ovo bi trebali svi da podare šest aviona, MiG-29, ali to moramo da spomenemo, da to nisu, to su modernizovani MiG-29, da to nisu kao avioni koje mi imamo trenutno u sistemu našeg vazduhoplovstva. Da, govori se o trogodišnjem programu modernizacije, da će svih 10 MiG-ova biti podignuti na SM standard, naoruženi najsavremenijim radarima, raketama. Ono što je vrlo bitno, ono što je vrlo bitno i što je vrlo bitno kada je vojno naoružanje u pitanju Vojske Srbije, a to je da Vlada Republike Srbije, Ministarstvo odbrane, nijednog momenta ne radi na oružju, na modernizaciji, nabavci oružja koje, kako bi rekao, narodskim jezikom, koje bi vršilo agresiju, nego je sve u sistemu odbrane, znači u sistemu odbrane za razliku od naših komšija u regionu koji su nabavljali balističke rakete do metra 300 km. Helikoptere Kiowa Warrior, Black Hawk, izuzetno moćno oružje. I kada ih pitate, pa šta će vama balističke rakete do metra 300 km kada su sva vaša okruženja, sve zemlje u okruženju vas, osim Republike Srbije, su članice NATO-a. Jer se vi to branite, možda oni se onda izlaze sa tezom da se oni brane, a od koga se branite? Branite se od članice NATO-a? Ne, onda je to oružje koje... Ali hrvatska štampa je na naslovnim stranama pisala da nabavljaju rakete koje imaju dome do Niša. To je otvoreno rečeno. Pa vidite, to vam samo govori. Normalno da je jednostavno Vojska Srbije, vlada, odgovorna vlada Republike Srbije, jednostavno mora da razmišlja o odbrani svojih teritorijalnih granica i normalno bezbednosti svojih građana Republike Srbije. I jednostavno to je rezultat nabavke ovog odbrambenog naoružanja protiv raketnog sistema, jednostavno jer mi jednostavno moramo, a dobro, u istoriji našeg naroda mi nikada nismo bili osvajači, mi smo se stalno branili, stalno su nas napadali, jednostavno moramo to i da održimo, ali kažem, ovo je zaista jedan veliki napredak kada je vojna tehnika i napredak vojne tehnike u sastavu Vojske Srbije u pitanju i ovo zaista svako treba da pozdravi. Spomenuli ste da su većina naših suseda deo NATO alijanse, deo jednog sistema kolektivne bezbednosti gde su odgovornost za bezbednost svoje teritorije i svojih građana dele sa svojim susedima i velikim saveznicima. Političkim raketama. Sa druge strane, Republika Srbije je vojno-neutralna država, to je izglasano u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ali kao vojno-neutralna država, ipak mi moramo da se oslonimo na sopstvene kapacitete, snage i da prosto sami preuzmemo odgovornost za bezbednost svoje teritorije i građana. U tom smislu, osim same modernizacije, zanavljanja našeg naoružanja vojne tehnike, veoma je bitno da podignemo kapacitete svojeg sopstvenog vojno-industrijskog kompleksa. I upravo u vojnoj industriji vidimo veoma značajan napredak u poslednjih nekoliko godina. Porast izvoza u 2016. odnosu na prethodnu godinu je čak 60%, i po podacima Ministarstva odbrane, ukupan izvoz naše vojne tehnike u inostranstvo, dakle u 2016. kada se saberu državne fabrike, preduzeća Jugoimport, SDP, i nekoliko ozbiljnih privatnih kompanija, dostiže već blizu 800 miliona dolara. Izuzetno izdašni prihodi za našu državu. Pre nekoliko sedmica bio je veliki sajam naoružanja u Abu Dhabiju. Srbija je predstavila nekoliko izvanrednih projekata koji su stekli ogromnu pažnju javnosti, uključujući našu sopstvenu raketu do metra 300 km, dakle balističku raketu Made in Srbija, kako se kaže, bespilotni helikopter Stršljen. Imali smo priliku da vidimo oklopno vozilo Lazar 3, Miloš i nekoliko veoma ozbiljnih aduta naše vojne industrije. Pa ja ovako, što se tiče namenske industrije, vojne industrije, ona je u ekspanziji i to u velikoj meri znači da je država odgovorna, da jednostavno razmišlja normalno o budućnosti vojske svoje, svoje vojske, svoje odbrane, a normalno mi moramo uvek i da gledamo i evropska i svetska tržišta, da jednostavno budemo prisutni na njima. Jednostavno, vojne proizvode, odnosno vojnu tehniku moramo normalno da izlažemo i da gde god možemo da normalno zaradimo. Kada je namenska industrija u pitanju, namenska industrija je zaista u ekspanziji, gotovo unazad 3 godine dobila je jedan svoj zamajac. Proizvodi koji su, ja pospomenuli ste i Abu Dhabi, kao što je i
Morava, kao što je Lazar, kao što je Tršljen, Nora, zaista imaju veliko interesovanje i to samo govori da se mi brzo regrešćemo i da iz onog dela mirovanja od, kažem, skoro deceniju i po koliko je bilo mirovanje u vojnoj industriji, mi smo normalno krenuli i uzeli smo u ekspanziji, smo i tek sledi onaj period kada ćemo mi zaista pokažemo zaista koliko vredi vojna industrija Republike Srbije, da jednostavno pratimo evropske i svetske trendove kada je vojno naoružanje u pitanju i normalno razmišljamo o budućnosti i odbrambenih sistema naše vojske, normalno, a sve uz ciljem zaštite naših građana, ali opet kažem, s ove druge strane, jednostavno postoji dosta zainteresenata upravo kada su oklopna vozila u pitanju, kada su rakete u pitanju, bespilotne letelice, sa mnogo pristupačnijim cenama u odnosu na mnogo razvijenije zemlje, tako da jednostavno postajemo ozbiljnija konkurencija svima. Pa da, interesantno je da se negde Srbija vraća na ona stara tržišta koje je ranije snabdevala Jugoslavija. I za razliku od Republike Hrvatske, videli smo i sami da je veći deo naoružanja koji u formacijama ISAEL-a upravo bilo uvezeno sa teritorije Republike Hrvatske. Kakav je put bio, pa normalno to da bi nadležne inspekcije da rade Ujedinjenih nacija, kako je to išlo, ali ono što se kaže, Republika Srbija nijednog momenta nije imala taj problem, niti će imati da je zarad neke zarade finansirala terorizam. Da, svaki izvoz naoružanja, to naši gledaoci treba da znaju, prolazi višestruke kontrole, odobrenja koje je do Ministarstva odbrane unutrašnjih poslova, Ministarstva spoljnih poslova. Jednostavno da, to je kod nas, to se kod nas poštuje, ali sigurno čuli ste, gotovo možda to ima dve nedelje otprilike, da postoji indicije da je veliki deo naoružanja, kada je naoružavanje ISAEL pripadnika bilo upravo... Tako zvane Islamske države i tu se pojavljaju svakih nekoliko sedmica. Da li je taj kargo bio tranzitu preko teritorije Republike Srbije, ali opet oni su trebali da sprovedu inspekcijski nadzor svakog tog kargo aviona koji sleti na njihov aerodrom. Da, ali ono što sam hteo da kažem, prosto kao neka vrsta komentari u narodnom pitanju, jeste da se Srbija vraća na ono tržište koje je nekad zauzimala vojna industrija bivše Jugoslavije. Mnogo jačim izvozimo industrijama u Evropi. Mora i Lazar, izvozimo i u Pakistan, i u Keniju, i u Mijanmar, i u Bangladeš. Pa kažem, to je tek ekspanzija, mi smo u ekspanziji, ali normalno tehnika svakim danom napreduje. Mi pratimo evropske i svetske trendove kada je vojno naoružanje u pitanju i normalno težimo ka tome da normalno usavršavamo. Interesantno je da zajedno radimo proizvodnju određenih elemenata vojne industrije sa Belorusima i sa Rusima, dok smo sa druge strane ranije nudili Republici Hrvatskoj da zajedno radimo modernizaciju TMK M84 i da iz političkih razloga nismo naišli na sluh u Zagrebu. Sada Hrvatska pokušava to sama da radi i ne uspeva da postiže adekvatne rezultate. Mislim da je te inicijative išla posle 2000. godine, koja je veliki iskorak u smislu dobrosusedskih odnosa, da zajednički zaradimo novac za trećim tržištima. Vidite, generalno, Noru, haubicu Noru, mislim, oni bi je pravili 100 godina i ne bi je napravili nikada. Tako da jednostavno... Da, oni uvoze Nemačku PZH 2000, koja je daleko skuplja, čak nekoliko puta skuplja. Znaju građani gde su se topovi proizvodili, gde se municija proizvodila. Tako da jednostavno mi imamo to istorijsko nasljeđe upravo kada je vojna industrija u pitanju. Interesantno, spominjate municiju, interesantno je da najveći deo naše municije koje se proizvodi u Kragujevcu završava upravo na američkom tržištu koje je najzahtevnije i najveće platežne moći. Naša vojna municija je dosta kvalitetna. Pa kad pogledate samo i prvi Partizan Užice, zaista predano i čestito se radi municija i oni mogu danas da konkurišu i Federalu i Winchesteru ili bilo ko... Znači, municija po NATO standardima. Da, po NATO standardima, po evropskim i svjetskim standardima, tako da je jednostavno kvalitet i čaura i barutnog punjenja i zrna, mase zrna, izrade zrna, tako da jednostavno mi zaista smo dostigli taj vrhunac i... E, sad pazite, opet uvek imate ono, Federal ima svoje ime, znate, ima svoju marku, ima svoj brend,
ali kažem polako, mi smo u ekspanziji i jednostavno očekujemo da... Srbija govore na dve godine unapred. Da, ali možemo da očekujemo da u neke naredne dve godine unapred ćemo mi daleko, daleko, daleko više da napredemo kada je ovo pitanje i kada se obrasti pitanje. Nadamo se da će ukupna vrednost našeg izvoza uskoro dostići tih čuvenih milijardu dolara koje predstavlja neku vrstu psihološke granice. Pa vidite, da vam kažem, sve je moguće, ali mi opet težimo ka tome. Kao što težimo da ekonomski prirodno idemo zaista napred, pa normalno i u ovom delu, jednostavno gde normalno utiče na rast, prirodni rast, normalno izvoz je vrlo bitan za nas, kažem, ali sve u onim zakonskim okvirima, poštovanje propisa Ujedinjenih nacija, a ne sada da naružavamo terorističke grupe ili formacije. Da. Evo, sve suštine, možemo preći sad polako na drugi blok koji sam najavio negde na početku emisije. Svakako, tema svih tema u političkom smislu sedmicama unazad jesu redovne predsjedničke izbori koji su raspisani za 2. april. Srpska napredna stranka je odlučila nakon ozbiljnih analiza i dosta duge diskusije da ipak na ovim predsjedničkim izborima kandiduje svog prvog čoveka, predsjednika stranke, gospodina Aleksandra Vučića. Toj odluci su s jedne strane doprineli rezultati analize istraživanja mnjenja koje govore o tome da će Aleksandar Vučić mnogo lakše pobediti u prvom izbornom krugu nego li što bi to moglo da uradi neki drugi kandidat iz Srpske napredne stranke, ali s druge strane čini mi se da, bare meni posmatrajući sve to, da je jedan razlog za tu odluku bio i činjenica da je procenjeno da će svi opozicioni kandidati, bez obzira koga naprednjaci kandiduju, svoju oštricu svoje kampanje i kritike usmeriti u glavu Aleksandra Vučića, pa da je prosto negdje gospodin Vučić vjerojatno želeo da i on sam dobije priliku da na sve te napade odgovori, kada bi već napadi bili usmereni ka njemu lično. Pa vidite, kada je u pitanju Aleksandar Vučić, građani to najbolje znaju. On je dokazao svojim čestitim i poštenim radom unazad 3 godine kao premijer Vlade Republike da se zaista zalaže za zdravu, naprednu Srbiju, modernu Srbiju, Srbiju koju zaslužuje svaki naš građanin 21. veku, a to je da ekonomski prirodno idemo napred i naravno razmišljamo o budućim generacijama i budućnosti naše države. To građani cene, poštuju. Rezultat i aprilskih izbora, vanrednih parlamentarnih izbora je upravo bio usmeren ka tome i dao jasan signal da on uživa veliku podršku. Ono što se tiče opozicionih stranaka koje su jednostavno ispunjeni patološkom jednom mržnjom protiv Aleksandra Vučića, ne biraju sredstva da oblate Aleksandra Vučića, da urede, da ispljuju, ako mogu tako da kažem slobodno, Aleksandra Vučića, oni ne biraju zaista sredstva i oni nemaju ni plan ni program, znate. I ono jedino što ih spaja, to je ta patološka mržnja prema Aleksandru Vučiću. I tu su oni jedino se tu nalaze i tu su sredstveđeni da zajednički napadaju Aleksandra Vučića i jedini cilj im je da skinu Aleksandra Vučića. Da, pa čini mi se da odluka... prosto govore samo o pitanjima koje mogu da se obuhvate pojmom taktike. Dakle, vrlo malo se govore o političkim programima. Mi ne možemo da čujemo javnosti šta je to program gospodina vidite, kada je program, Jankovića kada je program, ili Jeremića, već samo da li treba bude 2, 3 ili 4 kandidata i kako taktički pristupiti izborima. Vidite, kada je program u pitanju, oni nikakav politički program nemaju. Oni nemaju viziju budućnosti Srbije. Dalji tok napretka Srbije. Oni nemaju ni jednog momenta, evo pogledajte samo ti DOS-ovi kandidati, evo ja za sada znam da je samo jedan, to je Saša Janković. Dovoljno broj potpisa. Jeste, jedino je on predao kandidaturu, ovi su još uvek u fazi prikupljanja potpisa. Pa da videli smo da je tu bila određena turbulencija između samog tima Saše Jankovića i Demokratske stranke koja ga je podržala. Pa, ko je prikupio koliko hiljada potpisa? Koji tim, izvinite, molim vas, koji tim Saša Janković? Navodno neki tim koji je skupio mnogo manje potpisa od same Demokratske stranke. Gledajte, na otvorenom odboru za kontrolu službi bezbednosti Narodne skupštine Republike Srbije, Saša Janković je bio u funkciji zaštitnika građana. I kada smo mu rekli da nikada nije obavljao čestito i pošteno svoju funkciju, za koju je primao 400.000 dinara, nikada nije čestito i pošteno obavljao, jer je bio sklon politici i navrtao je ka politici, a to je politici Demokratske stranke, on je rekao da ga mi vređamo. A šta se pokazalo na kraju? Koga je podržao? Pa podržala ga Demokratska stranka. I vidite, tada, pre 2,5 godine na tom otvorenom odboru za kontrolu službi bezbednosti, Dragan Šutanovac je sinhronizovano sa Sašom Jankovićem napadao Bratislava Gašića. Napadao, ali bez argumenta. Razumete? I mi smo mu tada predlagali da napusti funkciju zaštitnika građana i da se bavi politikom koji želi i to javno pokazuje. Međutim, on je to negirao. Na kraju se to ispostavilo da je to tačno. I Sašu Janković je izmislila Demokratska stranka i reću vam zašto to mislim. I to je moj stav, moje mišljenje, a verujem i moji kolega koji su prisustvovali tom odboru. To je odbor bio otvoren za javnost. Znači, nije bio zatvoren, nego je bio otvoren za javnost.
Dragan Šutanovac, Saša Janković se obratio, i to citiram, Dragan Šutanovcu s rečima, kada ste bili ministar odbrane, radio sa kontrolu, bili ste nervozni i rekli ste mi, da li ja mislim da sam zaista pravi zaštitnik građana? E sad možete da zamislite takav razgovor i oni danas sarađuju zajedno. Znate, to znači da ga je Demokratska stranka postavila na tu funkciju, da jednostavno on je bio pion Demokratske stranke svo vreme i on je čovjek koji nema jednostavno viziju. I zamislite vi da čovjek koji jednostavno nema plan i program, znači nema plan i program, pogledajte, ovih dana je izašao neki njegov spot, nijedno momenta se nije niko od tih ljudi koji podržavaju Saša Jankovića, niko nije rekao šta vidi dalje, kako Srbiju vidi dalje, kako Srbiju vidi sutra, preko sutra, za nedelju dana. Svi su samo rekli režim, režim, režim. To su oni isti koji su 5. oktobra iznosili umetnička dela iz Narodne skupštine Republike Srbije, fotelje su nosili na glavi i zapalili su u Narodnu skupštinu. To je ta naša politička elita, intelektualna elita, kulturna elita, koja je davala podršku 5. oktobra, kada se uništavala Narodna skupština Republike Srbije, kada je postojala opasnost da se demolira prestonica Republike Srbije, grad Beograd, i da se napravi krvoproliće, jer jednostavno njima je bila fotelja bitnija. E, to se upravo dešava i danas. To se dešava i danas, jer jednostavno, pitate Sašu Jankovića, pa šta vi planirate sutra da uradite? Da li planirate da izgledate negde put, tunel, fabriku da otvorite? Ne, on kaže, treba Vučić diktator da se skine. Vučić diktator. A izvinite, a ga pitate, pa dobro, objasnite zašto je on diktator? Pa zato što on ima veliku podršku građana, on je zato diktator, znate. I onda nemate nikakav odgovor. I u principu, svi ti njihovi napadi su bez argumenta. I nijednoga predstavnika opozicijskih stranaka do dana današnjeg, pa i u Narodnoj skupštini, od onog majstora Saše Radulovića, onog cirkuzanta, pa preko Saše Jankovića, Vuka Jeremića, koji je 5 godina proveo u Njurku. I kaže, i 5 godina je živeo u centru Njurka i on sad priča, narod u Srbiji živi teško, stvarno majstore. Pa 5 godina nisi pitao kako narod živi u Srbiji. Sad se ti interesuješ o narodu i ti sada razmišljaš o budućnosti naroda. Zaista, stvarno potresna priča. Tako da jednostavno, kada ih pitate, pa kako vi vidite Srbiju, pa niko neće vam reći. I niko do dana današnjeg nije rekao, da li treba da se izgradi tunel, da li treba most, da li treba neka škola da se uradi, da li treba bolnica neka da se renovira. Ne, oni samo pričaju o skidanju Vučića, uništenju Vučića, uništenju Srpske napredne stranke, i to je ta patološka mržnja koja njih ispunjava i koja ispaja. E sada, kad oni razmišljaju o stolicama, e onda je svako bio od njih da sedi u stolicu. Svako od njih misli da je baš zaslužan da bude predsednik Republike Srbije. Pa zamislite, molim vas, kada bi nas takvi ljudi predstavljali. Zamislite, pa ko bi nama došao ovde? Znate ko bi došao? Pa neko bi upravljao njima. Jednostavno, Aleksandar Vučić je dokazao svima u Evropi i svetu da je Republika Srbija suverena država, da zakone koje donosi, donosi normalno interesu svojih građana, a ne pod pritiscima stranih ambasada. Ne pod pritiscima stranih ambasada, ne dozvolja da se niko meša u unutrašnju politiku Republike Srbije. Sami donosimo. I ovo je prvi put u novoj političkoj istoriji Republike Srbije da je premijer Aleksandar Vučić i njegov tim ministara u vladi Republike Srbije na strani svoje države i svoga naroda, a ne kako smo to imali, nažalost, u prošlosti, na nesreću državi i naroda, imali smo premijera, predsjednike vlade, imali smo ministre koje su birali ambasade, politički tajkuni, razni Mišković i tako dalje. Birali su ministre, premijere, organizovali su zakone, dnevni red na sednicama vlade, sednice Narodne skupštine. Jednostavno, to je stavljena velika tačka. I ovo je zaista prvi put, kažem, da je premijer vlade Republike Srbije, Aleksandar Vučić, znači u novoj političkoj istoriji, da je na strani svoje države i svoga naroda, a ne na strani onih ološa i bitagi koji su uništili ovu državu. Vama je zanimljivo nešto što ste malo pre spomenuli, tu samozvanu beogradsku elitu iz kruga dvojke. Mislim da bi taj fenomen te elite koja sama sebe legitimiši i reprodukuje bilo zanimljivo analizirati sa nekog filozofskog i sociološkog aspekta, s obzirom da je to nešto što je nažalost svojstveno Srbije već duže vremeno. Da se vratimo na konkretna izborna pitanja. Vi u Srpskoj naprednoj stranci vi verujete u pobedu Aleksandra Vučića u prvom izbornom krugu. Zbog čega je važno, dakle, da se sve reši tog 2. aprila, da se ne prolongira Aleksandar Vučić će pobediti u prvom krugu. Zbog čega je to važno? Pa važno je zbog toga, zato što
Ovi ujedinjeni za propast se u drugom krugu ujedinjuju. Oni su sada kao razvojeni, razumete, svako ima svoga kandidata, svako gura svoga kandidata. U drugom krugu, ko bude bio njih, od kandidata njih u drugom krugu, ako dođe, a ja verujem da neće doći, i ne 99%, 105% se ubeđeni da neće doći. Zašto? Zašto Aleksandar Vučić ima veliku podršku svojih građana, svoga naroda. Sve što je uradio, radi u interesu svoje države i svoga naroda. Pa nismo propali. Bili smo na ivici ambisa, nismo propali. Krenuli smo putem privrednog napretka. Pohvala MMF-a koje dobijemo svakog. Zamislite da MMF hvali nego. Pa oni gde god mogu kritikuju stalno. Ali ovo su pohvale. Ovo koje dobijemo pohvale. Pa mi su 2008. otirali MMF. Otirali su. Nama je BDP u rastu. Mi smo imali prvi put suficit u budžetu. Zamislite, imamo suficit. To je bila nekada naučna fantastika. I kažem, verujem da ako dođe do drugog kruga, oni će se ujediniti. To je normalno. Oni će se ujediniti i sve s jednim ciljem da sruše Aleksandra Vučića. Šta će biti posle? Pa posle će biti strašno za Srbiju. Srbija se vraća unazad. Birat će nam drugi sa strane kada će da se održavaju sednice vlade. Što se tiče i ovo malo privrede što smo pokrenuli, nemojte da sumnjate. Zalačas oni organizuju privatizaciju, to je kod njih kao dobar dan, razumete, i onog zdravog društvena što smo imali, i to će da unište, i ono malo zdravog što smo imali, i jednostavno, sjetite se samo izborne noći, kada su vladani parlamentarni izbori, aprilski vladani parlamentarni izbori, u Narodnoj skupštini, u Staroj skupštini Miloša, kada je Milano u stvari, kako su hajdučki upali u izbornu komisiju, kako su se udružili, organizovano upali, tukli žene, vršili pritisak uz podršku stranih ambasada na izbornu komisiju i pojedini su prešli cenzus. Samo se da, dve liste su bile to je slika drugog kruga. I sve što bih rekao više, a verujem da građani to najbolje znaju, jer jednostavno videli su ono divljačko ponašanje i Boška Obradovića i Saše Radulovića, Dragana Šutanovca, pa videli ste da su se spojili svi. Čak i Čedomir Jovanović se spojio s njim. Pa svi su bili to. Svi su bili tu i opet su oni, to je taj DOS, kaže stari DOS, pa to je jedan te isti DOS, kaže prvi, drugi DOS, ne, to je jedan te isti DOS, to je taj DOS se spojio i 2000. godine, taj DOS se spaja i sada, kažem ako bude drugog kruga, oni su sada svi razvojeni, a u drugom krugu se oni spajaju i jednostavno udaraju na Aleksandra Vučića. I zato verujem da će u prvom krugu biti velika izlaznost i da će Aleksandar Vučić u prvom krugu pobediti. I da će joj pojedine ove predstavnike dosta poslati u političku istoriju. Ali oni nemaju ni časti, ni obraza, oni će i dalje da se, i dalje će normalno da napadaju jednostavno, čak i iz nekog ćoška, ali i da li mi to i ostalo. Da li ste mi sada sa svojim odgovorom negde pravi šlagvor za moje naredno pitanje? A to je činjenica da se u štampi u poslednjih nekoliko dana pojavljuju prilično mračni scenari koji govore o tome da bi moglo doći do pokušaja destabilizacije situacije u Srbiji u političkom i bezbednostnom smislu upravo tokom izbornog dana 2. aprila, tokom samog izbornog dana i konačno tokom izborne noći. To možemo da očekujemo. Pokušaj da se izbori proglase nelegitimnim, pokradenim i tako dalje uz medijsku podršku određenih... Pa to možemo da očekujemo. Ako se sad opet se vraćam na izbornu noć, u aprilskim izborima, vanrednim parlamentarnim izborima, koliko im je malo trebalo vremena, gotovo nekoliko sati im je trebalo da se udruže. I da utrče organizovano... I demokrate, socijaldemokrate... Spojilo se ne spojivo. LDP, svi zajedno. Spojilo se ne spojivo. I organizovano da nekoliko sati gotovo su se organizovali, upali su, opet, kažem, oni imaju podršku. I oni koji su za NATO i koji su se punili protiv te parade. Republike Srbije i organizovano su upali i jednostavno prešli su cenzus pojedini koji jednostavno, mislim, u Savetu mesne zajednice mogu da dobiju, pa kako mogu da se bore za Savet mesne zajednice, a ne parlament. I sad, koliko je to opasno za Srbiju, koliko uspije da se ostvare neki od tih planiranih scenarija, imajući vidu situaciju u okruženju, da je situacija u Makedoniji izuzetno zapaljiva, u Rumuniji, u Crnoj Gori smo imali nasilje u parlamentu, da ne govorimo, mislim da su neki krizi u Bosni i Hercegovine. Sistema države je opasno. Mislim, i tu moramo da budemo svesni toga. Pitanje je koliko smo odgovorni, a odgovorni jesmo. Stoju li 200 dobro obučenih i spremnih ljudi za tako nešto? Pa, sjetite se Sava Male i Patkice i organizacije njihove. Ali opet verujem u svet građana da jednostavno građani su prepoznali energiju Aleksandra Vučića,
da sve ovo što radi, radi čestito i pošteno i da svaki minut uloženog rada, svaki minut uloženog rada je upravo usmeren ka budućnosti države i budućnosti našeg naroda. I ja opet verujem da zaista građani su uvidjeli, pogotovo i u plenumu Narodne skupštine, kakvi su to politički predstavnici, da verujem da i oni koji su glasali za pojedine sada neće više glasati, jer su pokazali svoje pravo lice u parlamentu Narodne skupštine Republike Srbije, a pogotovo, ne znam kako bi neko mogao da glasa za nekoga ko jednostavno ne kaže šta će sutra da radi. Nego je osvetljen samo jednom patološkom mržnjom koja je usmerena ka Aleksandru Vučiću, jer on je prepreka, znate kako? I to je istina, sigurno. Ne smeta ni njima toliko Aleksandar Vučić, mislim, kažem njima, smeta im, svako im smeta, pa on je prepreka za vlast. Ono što je za njih najveća slast. Ali mnogima u regionu, našim komšijima, ne odgovara ekonomski prirodno stabilna država, Republika Srbija. I zato ima Aleksandar Vučić prepreka. I veliku finansijsku pomoć oni upravo dobijaju van granica teritorije Republike Srbije i finansiraju se datle, a finansiraju se isto i od onih političkih tajkuna koji su bili sankcionisani unazad nekoliko godina, unazad za sve malverzacije koje su radili od 2000. do 2012. godine. I jednostavno finansiraju se i od političkih tajkuna unutar Republike Srbije, a finansiraju se i normalno finansijska sredstva dobijaju van granica Republike Srbije. Jer zato što jednostavno pojedinim našim komšijama u okruženju ne odgovara ekonomski, prirodno, stabilna, snažna Srbija, Srbija koju vodi Aleksandar Vučić i koju gradi Aleksandar Vučić. Propisi Republike Srbije su po tom pitanju veoma jasni. Dakle, oni zabranjuju vođenje izborne kampanje izvan same izborne kampanje od momenta kada su izbori raspisani. Pa zašto Janković je svoju funkciju, toku svoje funkcije zaštitnika građana, gotovo nekoliko meseci, pa kakvi godinu i po dana je on bio u kampanji? Da mu neko zabranio. Pa Vuk Jeremić je krenuo sa tribinama pre raspisivanja izbora. E sad, nijedan državni organ nije pokrenuo postupak, nije to učinila Agencija za borbu protiv korupcije koja bi bila nadležna, dakle, da upućuje i opomene i mandatne kazne i sve ostalo što je u njenoj nadležnosti. Da ne govorimo o tome da tokovi finansiranja kampanje uopšte nisu transparentni na onaj način na koji to zakon predviđa. Zašto Saša Radulović nije registrovao stranku, nego i dalje partije? Odnosno grupa građana. Grupa građana, stvari, da. Zašto nije? Zato što onda ne podleže istrazi Agencije za borbu protiv korupcije. Kada je Srpska napredna stranka u pitanju, transparentno se svaki izbori završavaju sa završnim računom i uredno se izvešte predaje Agenciji u zakonskom roku Agencije za borbu protiv korupcije, kada je u pitanju finansiranje političkih stranaka u predizborne svrhe. Za razliku od mnogih drugih. Mnogi nisu predali račune, mnogi nisu sankcionisani, ali opet Agencija za borbu protiv korupcije ne možete vi da vršite pritisak na njih, razumete? I ne smete da vršite pritisak na njih, to je opet do njih i oni moraju da sprovode zakon. Kada su ove političke stranke u pitanju, pa setimo se samo šta je rekao, ko finansira izborni štab, Saša Janković ili Vuk Jeremić, šta je rekao Vuk Jeremić? Skupili se ljudi dobre volje, pa plaćaju lokale. A plaćaju lokale sve u krugu dvojke. Pa izvinite, molim vas, ko su ti ljudi koji plaćaju? Kampanja na internetu košta više desetine hiljada evra. Pa pogledajte, molim vas, gledao sam pre nekoliko dana, pratimo, ja volim Ratove zvezda, znate. I sad ušao sam na stranicu Ratova zvezda i skače Vuk Jeremić, katastrofa. Ko plaća toliko? Ja nisam mogao da verujem, verujte mi. Svi do Vuka Jeremića, pa Bože moj, rekao, šta je ovo? Znači, vidite koliko to košta puno, to zaista puno košta. Da isto puno košta, ali nijednog momenta vi nećete dobiti račun na kraju ko je to finansirao, koliko je to koštalo, a dobro, mi to dobro znamo, znate, to se finansira iz tih nevladinih organizacija, finansira se s polja, finansira se iznutra, a sve sa ciljem da se sruši Aleksandar Vučić, jer jednostavno njima ne odgovara jedna stabilna država, država koja ima svoj izgrađeni sistem, oni su navikli na bezvlašće, hajdučiju, i jednostavno, oni neće birati sredstva. I zato, ako dođe do drugog kruga, spojit će se nespojivo sa ciljem da se sruši Aleksandar Vučić.
Da, sva istraživanja javnog mnjenja govore u prilog tome da će Aleksandar Vučić dobiti predsjedničke izbore, verovatno u tom prvom izbornom krugu. I ta istraživanja su poznata ne samo vama, ta ista istraživanja su poznata i liderima opozicije i opozicijenim kandidatima. Upravo zbog toga postoji mišljenje da su i oni svesni toga da ne mogu, da nije realno da očekuju pobedu na bilo koji način na ovim predsjedničkim izborima, ali da horizont njihovih ambicija predstavlja to da osvoje to takozvano drugo mesto, bilo pak drugog izbornog kruga ili ne, i da se nakon toga etabliraju kao novi lideri opozicije, bilo preuzimanjem postojećih opozicijenih stranaka ili formiranjem nekih novih stranaka sa kojima će čekati neku narodnu šansu za 2 ili 3 godine. Pa vidite, opozicijene stranke kao što je Liga socijalnih demokrata Vojvodine, da su napuštali odbornici, dosta je bilo isto. Prelazili su i podržavaju... I poslanici. I poslanici, da, i podržavaju ili Sašu Janković, ili Vuka Jeremića. Dolazi do podela, do gašenja pojedinih političkih stranaka, da jednostavno sve je moguće. To će da rekonfiguracija političke scene u tom opozicijalnom segmentu nakon predsjedničkih izbora. Da, sigurno, sigurno. Pa vidite, oni su tako, kako su nastali, tako se gase, znate. Kako su nastali, tako se gase. Srpska napredna stranka je stranka naroda, ona je nastala iz naroda. Znate, a ovo je nastalo finansiranjem od strane političkih tajkuna i oni koji ne žele dobro Srbiji. I jednostavno kako su nastali, oni će tako i da prođu, tako se gase. I nemojte da vas začudi ako se desi još prelazaka iz poslaničke grupe u poslaničku grupu kada su opozicione stranke u pitanju. Jer, kažem, ali opet, znate kako, svi oni igraju fudbal, to je DOS. To je DOS. Znate, i kada naiđete na te 4 poštene koji vas stalno svakodnevno gotovo kritikuju, gotovo evo sad i u skoro godinu dana, mi vas stalno kritikuju, te nove, ta nova politička elita opozicije, svakodnevno nas kritikuju i onda dođu do ovakve stvari, vidite koliko oni imaju čvrstinu, a to je to, oni nisu nastali u narodu, nego jednostavno tako je nastao i DOS. Dobro, u svakom slučaju... Kupilo se njih 5 i napravili stranku, uložili pare, uložio Miško, Peško i društvo i teraj. Građani će svakako dati svoj sud na redovnim predsjedničkim izborima. Građani su ti koji daju svoj sud i završnu ocenu daju građani. Ali opet kažem, verujem zaista u sve izgrađena da jednostavno 2. aprila će glasati za Aleksandra Vučića i ovo sve što se započelo, to mora da se i završi. To mora da se završi, a to je u interesu naše države, u interesu je budućnosti našeg naroda. I ovo što smo započeli, mi to moramo da završimo. Srbija je krenula putem eurointegracija, privrednog rasta, privrednog napretka, zaslužuje još mnogo više, ali moramo da radimo brže, jače i bolje. Gospodine Sušec, hvala vam na vremenu koje ste izvojili za naše gledalce. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Ampasan. Mi se vidimo naredne srede u isto vreme. Ostanite uz program Televizije Rubin.